Delaš potrešeno. Ja. Sedaš na naše čudno sutra, juče. Jeste. Znači imali smo vanrednu situaciju. Posle ponoći se ljudi upalio alarm. Oko jedan, bila je ludnica juče. Požar, ja vam se čuje. Sigurno se da je požar. Požar, ja svetli. Ja mislim da je požar. Pa. Prestao? Jel ima dima? Ja ne ostim ništa. Ajde, idemo do voda da vidimo. Drugom spratu gore? Da. Ne znam šta. Šta to može biti? Ne znam, nije u stanu neko. Požar? Evo sad je već jedan uveče i upale se alarm nakon nasumično totalno. Šta se dešava? Pa i malo. Evo, prvo je parking prestao, sad je počelo u zgradi. Onako, pip, znaš onako zezate onako. Pip, pip. Eći ovaj tako da radi. Ne znam. Ne. O, dobro je. Nekako polako nestaješ iza te krime. Pakujemo se ljudi i pičimo za žedni. Luka nam dolazi, Mila dolazi, Mić je ludnica. Već sam već došao. Već sam već došao. Već je odustao od toga da otvori sef. Kako dobro ova pesma. Hoću ga ja. Hoćeš moje dupe. A ja mi je ti prvo. Sve bi morao. Otvorit ću ga. Otvorit ću ga. Pa da ne znam šta je, otvorit ću ga. A bez flexa? Bez flexa. Pa ja ću ga u zid ću ga ugraditi kod mene. Hoćeš ozbiljno? Ovaj. Da. Ubo i embroj. Ne znam kako ubo i embroj. Ne znam, 70 nisam siguran. 86 sigurno. A 20? Nešto, 20. 23? 24? Ti da imaš brojeve opet nije jednostavno. A osim, ne sam ja da čujem, znači to je izazov. Ja ne sam da znam. Da. Čekaj. Znači ja ću sad reći Amilu brojeve. I on neće uspjeti da otvori. Po redu. Kako? Pa koje su brojeve? Već ću moći izaći, čuje brojeve. Tako. Nije htio da svaki. Nije sad. Slušaj, evo, ja sam imao sve brojeve i imao sam upustao kako se otvara. I nismo govorili. Nisam uspio da otvorim. Uff, toliko mi nije dobro koliko sam se najao. Znači onaj moj želudac koji je 20 dinara. 20 dinara, zamislite ovako ve burger da primi. Danas smo imali najhaotičniji dan. Sada je 5 sati i jedva smo nešto snimali za vlog. I zato idem u Ženiku, a u Ženiku će biti žurka ludnica. Svi su tamo. Kaže neku osobu, ja ću te izdali tamo ili nije. Michael Jackson. Jest. Tamo je. Michael Jackson. Jest. Ali ovo na arapski čoveč. Da, gledaj ti koliko drvo, brat. Brat, pa to nije bilo to. To je to drvo. Valja pa sad, ima neki prilaze si našao. Nema greške. Nema. Dobro je odrađen. Evo ovdje ima malo greška. Nisi dugo bio ovdje? A. Gle, patika, da. E, a ovo smo upakovali svaki zbog granice. To reče. Jel? Jeeees! Nari, okej, segi. Jeeees! To mulet? To mulet. Ono je jak, dobro stoji sivo. Imaš neku, ono, bolest. Koju bolest? U mozgu. Da. Aj, leđa u leđa. Ajjoj! Uvoliko, brate. Slažeš. Ajjoj, stvar. Daj, pogledalo se, pogledajte. Ja ne mogu da verujete, koji trip. Osti malo govac, brate. Leđo, nisi videla hlade kreća. Oh, sheesh! Damn skinny boys. Skinny boys. Skinny gang. I ko je došao? Ko je to? Ko je to gledaš? Dobar dan, Kelly. Luka, mislim ti kada dobro zvrti. Ne voliš li pravi, pravi. To mi je za Božić, hvala, šta desi. Niki, ti si neki gangster. Ti si mili dečko. Ti si neki opasan dečko. Zašto je opasan, Kretis? Zavrlo, potiče, daj!
baš od mene. Oh, check that feet, bro. Yes, feet. Ja sam tim za neki, što svetli. Ne, ovo, evo, što svetli. Ajmo da skližemo. Ajmo. Možeš Luka da sedi oko mene. Gen, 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 try. Može? Dobre, vrata. 100% legalno. Hoću moći izvući bok. Najs, evo ga jedna. Ja se bojim jako. Ja ću biti kamerman. Ja ću budu. Ja sam bolesna. Jeca je bolesna. Goću, moraš se kraj sama. Vamo, Goću. Pa iće Luka s njom. Ićeš Luka štobat? To, care. Bravo. Zamislite ljudi, u žedniku klizanje za džabe. Je li to stvarno lice za džabe? Wow, žednik je woke, ljudi. Za džabe ako platiš 100 dinara sad. Nije, brate. Dobiješ i klizaljke i sve. Ovo je to čist lijed woke. Ja mogla bi uđe. Ladno je, a? A da, nije toko ladno. Selotape, gotovo. Ajmo Goco klizati. Ja se kližam s decom, vratom. Izvini dečka, ti prirodno sivo ljubičast. Prirodno sivo ljubičast. Moram da zategneš, čekaj, pomognem. Ovo sad nije za zancija, zato što ovo je led, to je led i onako, ako padneš, naš, neće da provesti. I drugo, naš, ovo što ti dole imaš, to je oštro. Znači ne pipam. Ne pipaj to nikako. Prvo da šitaš, ajde. To, bravo. Gdje ideš ti god? Pokazujem. O, pazi! Samo epic stunt sa lukom. Jee, ukaj dobro. Ti se sviđa? Da. Ajde god, jedan brz krug pa te čekamo. Gledaj Luka što radi. O, gledaj, drifta je god. Kada će naučit Luku da drifta je? E, gure god. Uj, uj, nemoj pasti. Gotov, ja mislim da mu ovo zapinje previše. To, care! Sada ga drž god da ne padne, molim te. Nemoj pas, Luka, molim te, nemoj pas. Mogu ja ići ovdje peške, ja? Možeš da peške. Ovo legalno. Ne kliže se, dobro. Uspravi se, vrate! Ko se stane? Ne znam. Sad kad hoću da se okrem, moram ovako se okrem. Mislim, vrat koji ću da okrem, moram cijel. Ti si sad, sova Uno Reverse. Nisi tripod. Naco, gdje je on za vratom? Tu je u ženima. Jeste, jeste, jeste. Po, ako sam teo da ste istigli, mi samo kvrt se uvjetio. E, moj, ispada. E, moj, ispada. Ja ti treba, jel? Da, meni. Kako se to koristi, siću? Jel ti tu boli ispod ovo? Znaš da je ovdje tu. Prvo malo ako masiram sam. Uuu, veske. Malo mi se mota pred cijelom poricom. A majdi. Napred ili? Pa ne ide od nazad to. Ne, od napred. Napred. Odakle vam to? To sam ja imao kad se ja u šino vrat. Dobro? Čudno. Dobro je bolje za vrat? Pa bolje, malo. Već ti to je hlad nosio kad je progredio. Nije. Pa nema, ja zvonio hlad. Još uvijek si niži od mene, mala, ti si čuo? Još uvijek mogu ovako... Sad ćeš ti jeći kad te Luka preraste? Neće. Ne dozvoljavam. Ja dozvoljavam. Zapakijem. Ajde, obarate ruke. 3, 4, sad. Aj gocu, aj gocu. Ooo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 o
3, 4 sa. Ja. A što ne guraš? Ne, ošte, ne znam kako. Pa zvijest je majstor, kod njega pobediš, ja odustajem od života. Ajmo, 3, 4 sa. Iju. Nema šanse vijest. Ja mislim da ne mogu ja uvojiti vijestju. Saki je uzeo neke nove mikrofone koje sam mi jako dugo želeli da uzmemo. Hoćemo da testiramo. Mi imamo problem, ja sam mnogo glasan, Goza je dosta tiha. Sad ćemo ovaj to da rešimo. Znači, ovo je sad trenutno zvuk koji smo uvek koristili mikrofon. I sad prelazimo na Sakija mikrofone. I to je to. Sad ovaj mikrofon treba bi da je dobar. Fora je da gde god da si, koliko god da si daleko od kamere, uvijek se dobro čuješ. Evo, ovo smo sad ja i Vesić.
I dobro je, i ako smo ja i Vesić udaljeni, oboje se, a čekaj, ako oboje pričamo, se dobro čujemo. Ako pričamo isto vreme, kako onda? Treba da bude dobro. Ajde ti budi tamo negde kod prekija. Vesić, kako si, kako vrat? Nikad bolje. Nikad bolje vrat? Nikad bolje mi vrat nije bio. Zašto lažeš, bre? Šta ću? Čekaj, je izgledamo. Ajmo u neku sobu. Ako ja idem u drugu sobu i snijam gocu i ona nešto kaže, ona se čuje kristalno jasno. Vidi kako se oni biti obrezni dječaci. Gle, beš kući. Hlad, sramota. Šta me gde izaš? Ja nemam da verujem. Ide kući svojoj. Kući. Ovo je u suštini teska, stoji ovako tu. Čekaj. Međutim, dosta ljudi stavljaju na vrat. Ajde, probam i to. Ja sam napak ovu kod uks. To je to. Ja mislim da je ovo mnogo bolje, jer super je, recimo ako se ja okrenem od kamere, pričam negdje tamo ravno, vi meni daj dobro čujete. Kako se vama čini gledalcima, kako se činio početak klipa i sad ovaj. Ja mislim da je ovo bolje i mislim da ćemo Goca ja uzeti uskoro. Stani, kako bi radio fashion week vlog s Kjerom? Vodna revija? Da, testiramo mikrofon, brate.